Dami i gospodo, sa nama je večeras aktivistkinja ženske solidarnosti, Jelena Riznić. Dobro večer, Jelena, dobro nam došla. Hvala, bolje vas našli. Videli smo da se desio preokret. Dragan je Vučićević je postao heroj i najveća žrtva ovog slučaja, ali vi najavljujete i, i dalje proteste. Da li su to sada protesti podrške Vučićeviću i nameravate li da se izvinite njemu i da očistite vrata informera od jaja, iako je to moguće da ga odšutnete, tako reći da, da ga odgovnate jer heroj? Pa ne znam, moram da kažem da bi sad u ovoj situaciji suva krpa zaplaka, zaplakala stvarno ovaj, zbog svega što se dešava sa Dragonom i Vučićevićem. Ali ja bih pozvala građane da dođu na protest zato što samo tamo nešto možemo, ali da ne kupuju jaja i da ih sulo dobacaju jer su jaja skupa. A u prirodi ima mnogo stvari koje se mogu baciti i besplatne su. Dakle, ja bih sad volila da, ja znam da je ovo humoristična emisija, ali meni se ni zbog čega ne smeji ovih dana iskreno. I nemamo vremena da se smejemo i nemamo vremena da budemo cinični, zato što je taj cinizam kom često peglavamo samo znak da smo nemoćni i da sebe tapšemo po ramenu dok govorimo kao neki silni komentarijat kako a evo sad nas zaluđuju drugim stvarima, ima bitnih stvari i, i tako dalje i tako dalje. Ja ne znam kako drugačije da vam kažem osim da mi ne možemo da se bavimo ničim drugim ako smo mrtve. Dakle, ja moram da kažem da je u ovoj nedelji ubijeno dvogodišnje dete. Ubijena je dvogodišnja devojčica i svet nije stao. Dakle, taj svet je nastavio da postoji i taj svet je nastavio da mrazi žene i devojčice. I ono što je najgore od svega jeste da je a, to čudovište koje je nju ubilo nije, nije bilo čudovište, jer je ona verovatno do tog trenutka slušala neke bajke i slušala je o nekim čudovištima iz mraka, ali to nije bilo čudovište iz mraka, to je bio njen otac. To je bio koliko sam shvatila službenik u opštini, to je bio čovek kog su svi voljeli. I ja bih voljela da nam se taj, ta činjenica ureže u sećanje i u stomak i da nešto uradimo tim povodom. To je bio službenik u opštini i moguće i sa određenim kontaktima u socijalnoj službi koja je i donala odluku da on može da viđa dete i da bude staratelj, praktično omogućila ono što se desilo. Da li očekuješ da će neko sada odgovarati zbog toga? Ja kako bih rekla ja a ne samo da očekujem nego zahtevam da se to desi Zato što ako mi danas ćutimo, generacija novih devojčica će, prosto neće imati priliku da kažu bilo šta, jer neće dočekati to. Ta devojčica neće dočekati nikada da se možda pojavi za 10 ili 20 godina na nekom našem protestu i da kaže koji su njeni snovi, koje su njene očekivanja i šta ona želi u životu. A znate šta je zapravo najgor od svega? Što se tri dana pre toga desilo ubistvo jedne starije žene, čini mi se u 60. ili u 70. godinama, i nju je ubio njen sin. I ovo je u stvari taj savršeni pokazatelj šta je životni ciklus jedne žene u ovoj zemlji. I ne samo u ovoj zemlji, ali sad prosto mi nismo sve moguće, iako jesmo heroine, ne možemo da se bavimo svim zemljom u novom svetu, jer ovde moramo da gasimo požare. Dakle, dete kada se rodi, žensko dete kažu, žensko dete tuđe večera. I to je prati od početka života pa do kraja. I u svakom segmentu osjećam mržnju. I nakon ovog strašnog slučaja koji si sada pomenula i hvala ti što si pomenula, u Informeru su osvanuli zaista grozni nas, naslovi kao da se ničemu nisu e, naučili. Je li tebi uverljivo ovo ibašnjenje urednika Informera da je jedini motiv intervjua sa silovateljem bio ne senzacionalizam, ne leši narednje, već ljudska želja da se dokaže da on i dalje ima te namere i da se skloni sa ulice? Da, da li je Vuči, Vučićević zaista ispao heroj? Pa da, da, mislim, klanjaću mu se zaista... I je to ponovo vređanje? Pa Mislimo, zaista, za, zaista ću okačiti njegovu, njegovu ove, ikonu u kući. Mislim, a, jedna stvar, sve ono što mi znamo o istoriji a, borbe za ženska prava jeste da su se žene izborile za svoja prava. Ne razni učićevići koji krše kodekse a, novinarske i ljudske na kraju krajeva. Dakle, ovde su stvari u nekim ne, nečemu što prosto ne mora biti zapisano negde u nekim kodeksima, ali mi znamo da mora da se desi. Dakle, ono što bih ja volila sad da kažem jeste da Ne treba da razmišljamo čija je to pobjeda. Njegova nije sigurno jer borba za ženska prava nije jedna pobjeda. To je maraton, maraton koji traje. I u ovom trenutku ono što mi znamo jeste da je tužilaštvo moglo da sluša žene danima pre toga. Dakle, danima pre nego što se desilo hapšenje Igora Miloševića, tog serijskog silovatelja sa kojim je objavljan intervju, tužilaštvo i opšte javnost cijela su mogli da slušaju žene koje su se dogovarale međusobno kuda kojim će putevima ići, gde će kupiti biber sprej, a, a, gde će moći da nauče da se odbrane, gde će učiti borelačke veštine i sl. Ali su umesto toga odabrali da slušaju informer. Ja zbog toga u ovom trenutku želim da pozovem sve žene, ali i sve muškarce koji su zaista dobronamerni, da glasno kažu na ulicama šta misle o tome šta se desilo. Uh -huh. Zato što ako oni nas ne žele da slušaju dok šapućemo ili govorimo normalnim tomom, onda ćemo morati uh -huh. da vičemo. Da. Uh, interiju sa serijskim silovateljem je najsveži i možda najdrastičniji slučaj uh, eksploatacije nasilja nad ženama i ne samo da prolazi nekažnjeno, nego još i donosi lepu čitanost, a čitanost i kliktabilnost donosi i zaradu. Šta ženska solidarnost predlaže, kako stati tome na put? Jedan predlog je, evo, da vičemo. Šta još možemo da uradimo da natjeramo institucije da rade svoj posao? Pa, mislim, na ovoj istoriji negde praksa pokazuje i cijela prošla godina da ovde građanke nisu, građanke ove zemlje nisu samo po sebi važne, nego mi uvek moramo da se oslonimo na zaštitu neke javnosti, zato što i ovde paradoksalno javnost postaje zaštita u situacijama koje su toliko intimne kao što je nasilje koje neko preživi. I ja opet kažem, molim javnost, zahtevam od javnosti da nam pokaže da im je od ovoga stalo. Zahtevam da, jer kada kažu da, a, a, da se bavimo nekim nebitnim stvarima, ja moram da im kažem da žive u kulama od slonovača u kojima se ne čuju ne čuje se patnja onih koje, koje, koje primaju batine, koje bivaju silovane, koje bivaju pretučene. Ja ih molim, zahtevam da izađu iz tih svojih kula od slonovače i da čuju šta se dešava sa ženama oko njih. I to možemo isključivo na ulicama. Dakle, mi možemo do, do preko sutra da se bavimo kampanjama za boru protiv nasilja nad ženama, ali mi ne možemo do god postoje, dakle, ona naš elementarni zahtev koji se tiče sklanjanja tog sramnog intervjua, tog jezivog intervjua koji je traumatizovao sve žene ženove zemlje. Ja ne želim da kažem da ova zemlja radi išta u vezi sa problemom nasilja nad ženama. Zato što je to toliko malo u odnosu na ono šta nama treba i što, što prosto ne samo da nam treba, nego zaslužujemo, a ni to malo ne žele da daju. I zbog toga ulice, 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 izađite iz svojih domova i budite sa nama dok vi ćemo naglas, ni jedna više. Dok se žene u Iranu bore danas za osnovna ljudska prava i slobode, dok se žene u Srbiji bore protiv nasilja nad njima i eksploatacije tog nasilja u medijima, šta mogu muškarci da urade? Je li ovo i naša borba i zašto se mnogi od nas ponašaju kao da nije? Pa, muškarci mogu da slušaju žene, zato što, mislim, to sad može nekoga da povredi, ali ne mogu manje mariti za to u ovom trenutku, zato što dok mi govorimo o tome da mi ne mislimo da su svi muškarci nasilnici, ali da postoji jedna prosta činjenica straha, to je da, zato što tamo negde postoji jedan muškarac, mi sve jesmo uplašene. I mi sve živimo sa nekakvim strategijama preživljavanja u najbezazlenim, na izgled najbezazlenim situacijama. Jer ako ja idem u grad, ja moram da smislim kako ću se iz grada vratiti. Ako idem do drugarice, ja moram da smislim u kojim ću putevima ići. Dakle, vrlo je važno da ukoliko ste zaista dobronamerni i ukoliko zaista jeste stalo do problema nasilja nad ženama i bor protiv tog problema, onda pokažete dobronamernost svako što ćete naslušati kada govorimo o svom strahu i o svojoj egzistenciji. Nemojte da nam govorite da preterujemo, zato što mi da preterujemo, da ne preterujemo zapravo bile bismo sve mrtve u ovom trenutku i slušajte nas, slušajte naš bes i budite besni sa nama. Jer sve manje od toga jeste saučešnjstvo. Jeste to da prosto vi stajete na stranu nasilnika jer ne može se biti neutralan u situaciji kada žene umiru, kada devojčice umiru. Jelena, hvala ti puno. Vidimo se na ulici. Dame i gospodo, a pogotovo gospodo, pokažimo mušku solidarnost ženskoj solidarnosti. Jelena Riznić. Hvala.